Zdravo svima i dobrodošli. Danas pričamo o Božikovini ili ileksu. Ja sam danas zapravo izvadila moj ileks iz bašte i presadila ga u saksiju. Eto, dozvoljeno je i da se nekad predomislimo, a sada je pravo vreme da zapravo izvršite određene promene u smislu presađivanja ili ukoliko želite neku biljku da umnožite. Dakle, jesen je idealno vreme za takve stvari. Ja imam dosta i drugih premeštanja koje želim da napravim. Dakle, sad sam počela i evo, prvo je na redu ovaj ileks. Ovo je ileks inače koji se zove Nellie R. Stevens ili Nellie R. Stevens. Je specifična Božikovina po tome što joj nije potreban muški primerak da dobije bobice. Inače, ona raste od 4 do 6 metara u visinu, u širinu sigurno jedno 2 metra zauzme. Po čemu je ona specifična je zato što ima taj dosta gust, razgranat oblik. Inače bi rasla u vidu piramide, tako da podsjeća malo na jelkicu. Ali takođe je toliko razgranat i gusto, ima lišće i granje, da možete od nje da pravite topijare. I onda sam ja pomislila da umesto da čekam da se ona razgrane i poraste na mestu gde sam je stavila prvobitno, mislim da mi je za ovo moje dvorište bolje da sada trenutno od nje napravim jednu kuglicu. Mislim, u njoj bi mnogo više uživala u toj kuglici i mogla bih da je premeštam na razna mesta u bašti. A svakako ona izuzetno sporo raste, potrebno je mnogo godina da dostigne tih 4 do 6 metara. Voli naravno zemljište koje je propusno, drenažno i raste otprilike jedno 5 do 10 cm godišnje, što je prilično sporo. Ima malo drugačiji list u odnosu na druge božikovine. Evo, možete da pogledate. I dalje ima onih bodljica, ali manje podsjeća. Nije toliko dekorativan list, mada ima tu neku plavičastu boju, a kada su mladi listovi, onda su ovako svetlo zeleni. I ja sam je uzela iz tog razloga što sam želela da imam bobice bez toga da moram da posadim još jednu božikovinu. Inače, ileks ili božikovina je drvo koje se spominje još kod starih Rimljana i tada ih je čuvalo, kažu, od uroka, od gromova i predstavljalo je simbol zaštite. Ta simbolika se nastavlja i u hrišćanstvu, jer to je jedan od retkih žbunova koji nam daju nešto tokom ovih zimskih meseci i tad izgledaju nekako bogato i lepo. Inače, nisu nikako jestive te bobice. Sve je to otrovno i za nas i za životinje, pa ih nemojte konzumirati. E sad, pošto sam je ja presadila u ovu saksiju, videli ste kako i odakle, sada ću malo da je orežem. Znači, ona s obzirom da jako sporo raste, ne treba joj previše orezivanja. Ako želite da pravite neki oblik od nje, trebalo bi da to radite baš polako i onako malo po malo, mic po mic. Ali eto, zašto ne bismo probali? U svakom slučaju mislim da ću za jedno godinu, 2 dana, verovatno će mi biti potrebna neka veća saksija da je prebacim u nju. I onda ćemo da vidimo. Mislim, uopšte vidjet ćemo i koliko i prija i ovo okruženje, ova saksija. Ukoliko budemo imali nekih problema, Bože moj, premeštamo je i radimo dalje da mi bude ok. A sada bih ja ipak malo nju da orežem. Da vidim, neću da preterujem jer bih voljela da vidim da li će da ima te bobice. I sad ne znam ni koliko sam je baš omela u tome. Možda sam je malo i, da ne kažem, istresirala sada premeštanjem. Prosto i sada nekako vreme da učinim određene promene, bolje nego sa onim zrelim i velikim drvetom. Pa sada je vreme, dakle, da malo se osvrnete po bašti, pogledate šta biste želeli da menjate eventualno
i da krenete sada na posao dok je još lepo vreme. Ajmo sad malo da vidimo šta možemo da napravimo od ovoga. Mene izuzetno zanimaju kuglice. Ništa, prvo da odredimo tu visinu. I malo da je okrenem iz različitih uglova da vidimo kako izgleda. Na kraju sam završila sa tim da nisam mnogo odsekla. Što se tiče, evo, ovo je sve što sam odsekla, to su ti vrhovi. Prosto ne bih da budem previše oštra i nagla u tom rasuđivanju šta da isečem, s obzirom da toliko sporo raste. Već malo da vidim da li će sad drugačije da se grana. Ima nekakav oblik, da kažem obli, s ove strane. Međutim, sa druge strane fali jedan deo. Zašto se ovo desilo? Zato što sam u međuvremenu ipak rešila da ispravim potpuno ovu stabljiku na kojoj je rastao, jer on je bio potpuno položen na ovu stranu i onda je tako i rastao. Sad ja se nadam da kad sam ga ispravila, da će ovo da ide u vis kao neki vođa i da će odavde krenuti da raste. Sad ću ja to okrenuti više prema suncu. Da kažem, u nekim trenucima kad nam nije potrebno da pokažemo tu lepotu i da ne bude u punom sjaju, onda bih mogla ovo da isturim u prvi plan kako bi krenulo na toj strani da se razvija. Međutim, sve to više očekujem sledeće godine nego sada, sad je ipak jesen. Neka buba ga je jela u međuvremenu, to bih mogla da odstranim te listove, s obzirom da oni neće biti ništa lepši u budućnosti. Tako, bit će tu još nekih korekcija i korigovanja. Sada je dobar trenutak da se to ispravi u saksiji, jer s tim što opet nisam mogla da centriram, jer previše koren ide na ovu stranu, možda ću to uspeti u nekoj većoj saksiji da uradim. Ova biljka u saksiji sa već formiranom kuglom je zaista na dosta velikoj ceni, koliko sam videla. Tako mi je i palo na pamet da ih ipak prebacim u saksiji da to radim, jer mi svakako kugle u bašti su mi potrebne, a potrebno mi je i da imam neke zanimljive žbuniće za to. Bašta kako sad izgleda kada smo dosta biljaka očistili. Prosto se sada lakše diše u bašti. Kamenčići ili malč su dobri da čuvaju vlagu i da zaštite biljku tokom zimskih meseci. Mogla bih malo i da operemo lišće. Vidite kako ima sjajne kožaste listove. Blago plavičasta, ali u suštini ona duboka zelena boja. Baš je lepa biljka, zaista bih voljela da mi ovo sa saksijom uspe. Ali, kao što uvek završim svaki zadatak, nikad se ne zna da li će biti dobra ideja ili loša. Za danas toliko. Ja vam se sada sa ovim mojim ileksom ili božjikovinom odjavljujem i hvala vam što nas pratite. Nadam se da se družimo i preko naših e-mailova, tačnije newslettera koji vam šaljemo. Kliknite ispod ovog videa na link za naš website, a tamo imate dugme prijavite se na e-mail listu. Takođe, prijavite se i da nas pratite na Instagramu i na drugim društvenim mrežama gde ćemo isto postovati šta radimo, kad radimo
To bi bilo sve za danas. Ja vas sada puno pozdravljam i vidimo se ponovo uskoro u nekom novom videoklipu. Ćao!